Moramo biti realni. Na Tita je pokušano oko 35 atentata. Samo što se to u javnost nikada nije iznosilo. Zašto? Pa da bi naše službe mogle, kad detektuju te ljude, mogle da ih pobiju negde preko, a da niko ne zna zašto su pobijeni. I to je po meni vrlo ispravna policijska logika bila. A ovo Vučić što pravi ove cirkuse, te pokuša ovaj da ga ubije, te onaj, te ubiće ga, te ga neće ubiti, te Dijana Hrkalović, te Velja, a ne Volja, to su budalaštine. To se ne priča u javnosti, nego se radi. Radi. Obaveštajno i kontraobaveštajno. Tako da ta priča sa Putinom i njegovim dvojnicima u Dagestanu ili bilo gde, po meni je to čista propaganda. A ove priče da Putin truje sve političke neistomišljenike i evo sad Rusija je zatražila od Velike Britanije informaciju o Skripalju, njegovoj ćerki. Da. Recite nam šta se s njima dešava, zašto su to naši državljani koji su na vašoj teritoriji i već nekoliko godina mi nemamo informacije o njima. A tamo je bila priča da su ih otrovali nekim novičokom ili kako se već zovu ti otrovi. Razni otrovi, da. I svi koriste, Rusija samo koristi jednu vrstu otrova i to je to. Ona ne zna nikako drugačije da, to je ruska služba. Pa čekaj, što je, ne može MI6 da nabavi isto taj otrov? Pa može. Mogu da ga proizvode, nije to problem. To su već pavke obaveštene i kontraobaveštene igre i koje za posledicu imaju kompromitaciju jedne strane u nekom političkom ili vojnom sukobu. Ništa drugo. Ne smemo mi zaboraviti nikako da su posebno te zapadne službe ulažu ogroman novac u njihov rad, upravo da bi radile destrukciju po određenim zemljama. I političku, kažem, i ekonomsku, i vršili su državne, pa šta je kod nas, kako je kod nas državni udar izvršen 5. oktobra? Šta je narod kao izašao na ulicu? Kako da ne? I evo kako nam se to vratilo. Ne možemo dan danas da se oporavimo od toga. I usput su još ubijen i predsednik Vlade Republike Srbije. E sad, pogledaj ti to uporedi. Evo ti, Pavke, to ti je odlično za poređenje. Imaš ovamo ove ruske oligarhe koji nisu dobri sa Putinom i koji su možda pomogli Prigožinu da podigne malo glavu protiv Putina. E tako i ovde isto. Jovica Stanišić dao Đinđiću podatke za 40 tajkuna kojima je trebalo uzeti pare, odnosno zapadne službe deblokirale te račune i vratile novac, pošto se protiv njih podnese krivična prijava. I desilo se šta se desilo. Znači, nosioci ogromnog kapitala, posebno koji su ga zaradili na nečastan način, koristeći državne resurse jedne države, spremni su na sve da zadrže taj kapital. Pogledaj koje su milijarde dolara blokirane tim ruskim oligarsima u zapadnim i američkim bankama. To su stravične cifre. A da li...